ovog momenta stupam u štrajk glađu zbog bahatosti i sudskog izvršitelja koji traži od mene ponovo alimentaciju za decu koje su fizički kod mene prisutna. Evo je presud gde se deca poveravaju na njegovo čuvanje vaspitanje ocu, to jest meni, koji će samostalno vršiti roditeljsko pravo. Imam i klauzulu, znači, evo, da vidite, imam i klauzulu, sve. Ovo je potvrda da sam izmirio dugovanja prethodna prema sudskom izvršitelju. Zbog toga sam i podigao kredit bio. Znači, uvalio sam se u dugove. A ovo mu se izgleda mi osladilo, pa hoće još. Ja ne tražim nikog, od nikog ništa. Znači, jednostavno, ako mi niko ništa ne pomaže, ne daj, nemoj da mi oduzima to. Jer ovo je pljačka, ovo je otimačina. Šta bih vam drugo mogu da vam kažem?